Ćao ljudi, ovo će biti jedna od mojih većih odluka u životu. Danas je jedan od najvažnijih dana u mom životu. Odlučila sam da se preselim. Ona će danas da se preseli kod mene zvanično i ja sam presrećan. Ta će neće skroz da se preseli, premešta kompjuter, sve stvari skoro, pa da skroz se seli kod mene. Mislim da je vreme da počnem da živim sa Novketom jer smo zajedno godinu i 3 meseca i mnogo mi je lepo s njim i stvarno u njemu vidim budućnost, mislim u našoj vezi. Ovo je moja soba za gaming, nikog ne zanima. A ovako, ovde će biti Aleksandrina soba. Pitate se što sam tužna i sve, malo mi je žao jer sam u mojoj kući apsolutno provela ceo život, mislim do današnjeg dana. Ništa nije sređeno, ovde je ovaj sto na koji će ona da igra, tu smo mi do sada peglali, a sada moramo sve da sredimo da bude perfektno, tako da ćemo nas dvoje zajedno ovde srediti njen gaming room. Malo mi je teško da pričam o ovom u videu, ali trudim se koliko mogu. Mora Aleksandar da se dočeka na pravi način, zato nisam ni čistio jer imaće ko da čisti. Dobro, nisam ja baš toliko đubre, brate, da sve ostavi njoj. Ko je prati malo duže, to jest to trova, zna da sam ja milion puta pričala da želim da se preselim, jer mi treba jednostavno mir da bih se bavila ovim poslom. Meni jednostavno puno smeta kad je buka u pozadini. Znam da to dosta vas ima u kući, ali ja želim da tome dođe kraj. Da stvar bude još mnogo gora, problem je dosta i samo grejanje, jer mi u kući nemamo grejanje, znači grejamo se na drva i na šporet. Da stvar bude još mnogo, mnogo teža, taj šporet se nalazi u mojoj sobi. Trebalo mi je puno hrabrosti da vam to kažem. To možda nije toliko loša stvar, ali ja moram da držim i otvorena vrata, zato što se tim šporetom greju moje mame i tata, ni moja anđela, čije su sobe pored moje. Zapravo, moje mama i tata nemaju sobu, jer smo mi u ovoj moje spavali baš dugo. I u 8. razredu smo odlučili da pregradimo hodnik, da tu spavaju. Doduše, nije baš ni pregrađen, ima samo zavesu. A sestri su baba i deda ustupili sobu i oni sada spavaju u dnevnom boravku. I mene sve to boli, iskreno, zato što su oni već stari ljudi, zašto moje mama i tata spavaju u hodniku i sve, a ruke su mi vezane. Ja ne kažem da ja nisam stekla novac i sve, ja mogu da im pomognem, ali oni su u fazonu, sve je staro, ne može grejanje, skupo je ovo ono, da sad skupi računi, da je skupo sve i da je kasno da stavljamo grejanje. Ja mislim da nikad nije kasno u životu, ali ne mogu da utičem na njih. To su neki od razloga što želim da odem odavde. Znači, kuća nam je baš jako mala. Novke mi je pomogao da vam ispričam sve ovo, jer smo pričali i rekao mi je da ljudi zapravo treba da znaju što želim da se preselim odavde i što jednostavno ne mogu više. E sad, meni je mnogo žao što evo da ostavljam 3 psa koje mnogo volim, ali ne mogu ni jedno da ponesem u Beograd zato što je Novke alergičan na pse. Ako ste sad pomislili u glavi, pa da, ti si naša Novketa youtubera i sve, pa seliš kod njega. Nije, bukvalno nije to. Inače, nas dvoje bukvalno sve radimo zajedno. Nema muško-ženskih poslova, kod nas i spremamo zajedno, i čistimo zajedno, i snimamo zajedno. Ako je veza zdrava i ako jednostavno taj neko pravi sve, trebate sve raditi zajedno. Nebitno da li u pitanju novac, hrana, putovanja, ne znam. Meni je nebitno da li je muško-žensko u vezi, jer moja Novketova veza je uvek funkcionisala. Ja, na primjer, platim piće, on plati hranu, ja platim ovo, on plati ono i sve smo radili na pola i tako smo i održali vezu. Ne sada ja njemu sednem na leđa i da kažem, je, kupuj mi ovo, kupuj mi ono, kupuj mi ovo, to je malo bez veze, iskreno. I kad treba da se plaća nešto, bukvalno ja, nekad ona plati, nekad ja. Youtuber sam i sad je ona samo sa mnom zbog toga. Bukvalno se dešava period da ona meni plati više stvari. Zahvalna sam mu na svemu, bukvalno što mi skroz promenio i sve. Da nije njega, verovatno ne bih imala hrabrosti da vam zapravo ispričam kakav je moj život u ovoj kući i da se na neki način, eto, svi mučimo. Nemojte misliti da sam ja prisiljena na ovo. Ovo je samo moja odluka. Ja sam naravno punoletna i sve, imam 21 godinu i mislim da je vreme da se ovo sve promeni. Sada ću ići da pakujem cijel ovaj setup. Meni je dosta već stvari i tamo, ja bukvalno držim pola stvari ovdje, pola stvari tamo. Samo eto još neke moje sveske, neke olovke, gluposti, mog stiča, tako neke figurice. I stvari, ta polovina da spakujem, ali najgore mi je setup. Tako da ja sam ljudi odog da se pakujem. Inače, ja sam malo glupa za ove mikrofone, ovdje ne treba više i ovo odavde. I sad samo da odvrnem ovaj mikrofon skroz, evo ga, to je to. Imam i kutiju za njega, sve mora po kutijama, ljudi, ne bih volila da mi se u putu sve uništi. S
Šta se danas dešava? Ko dolazi danas? Sandra. Jel čekaš? Da. Puno? Da. Ti, Peđa, jel da čekaš da dođe Aleksandar? Da. Ne deluje mi tako. Svi smo otplaćeni. Pakujem ovu podlogicu. Mnogo lepa podloga, mnogo baš. Rolnica. Znači šta, ovo je sasvim odlično, da bolje ne može. Šta li su meni... Pupo mi ogledalo, ljudi! 7 godina nesreće. Nije, majko, ne tripus. Samo se odvalilo iz ovoga. Najgori su ovi kablovi, znači, ljudi, najgori. Inače, meni su slušalice bila provučena kroz fioku, ovu donju. I ne smeta mi kabel, evo su. Gledajte ovo, cijele su se razdrndali. Ja bi se razdrndala kad koristim 24 sata. Imamo ovu neku žičicu. Pazi, ovo je idealno, iskreno. Morat će ljudi ovi interfejs da stavim u kuticu, jer stvarno to je nešto što je stvarno vrijedno i ne bih baš da se zezam s time. Ovo bilo. E kako je slatko, brat. Ovo je neke nalepnice, instrukcije, to mi ne treba ništa. Pa do duše ja na to zapravo imam garanciju. Na zdravlje. Ja očekaš danas da dođe Aleksandra. Ti sad namestio tu kobajagicu. Ajde, ja volim svakoga. Ajde, čao. Mama, ti ćeš morati da nam kuvaš i sve, mi ne možemo da proživimo sami. Ima da kuvate i to da, i da sve radite. Miš, iskreno, ne znam da li uopšte da ga pakujem onako profesionalno, samo klasično, već ga nosila milion puta u Beograd. Znate, kad sam streamovala kod Novketa i sve, sad sam streamovala s njim. Kameru moram prvo da skinem s ovoga, pa da čupam ovaj kablić. I nju stvarno moram u kutiju, to mi je jedan od novih proizvoda. Budimo. Ja mislim da mi je najgori problem monitor, jer on ima 10 ovih kablova svega. Halo, Snajka. Halo, da pitam kako se zove, ili tebi ili Nokia, šta da radim ja s monitorima? Da ih vratim u kutiju, a kutija već od mog života. Pa... Daj, pitala si mnogo pametnog čovjeka. Stavi ih u foliju. Polizistaj. Je veća kutija od tebe? Da, nažalost. A znači to je, pa to nije onda, pa dobro, to onda nije toliko veliko baš. Da, Peđa, sad smo se posvađili, nemoj nije dobro. Šalim. I rečeno mi je da ovaj monitor, ne znam šta da radim s njim, tako da on će blejati tu. Ovaj drugi monitor isto ćemo ostaviti kad oni dođu. Meni je sad cilj da ja se očistim, da spakujem neke stvari, a oni dolaze za manje od 2 sata. Ja ne znam, ja kao žensko, meni treba 7 sati da se spakujem. Inače, ljudi, krećemo sada, evo ga, Peđa zvanično izlazi. Zašto Peđa vozi, a ne ja? Peđa je roleplay igrač. On obožava da vozi kola. Otvorila bi se kapija. Šta ti je, Peđa? On priča sam sa sobom, ljudi. Nije roleplay. Pored svih monitora i cijela opreme, ja sam totalno zaboravila na osvetljenje. I morat ću sve posebno. Ja sam čak ovdje izivezivala ovaj kablić. Ovo nije trebalo se desiti, stvarno nije. To. Čini mi se da i ovo može da se izdvoji iz ovoga. Tako je našto da može. Cijelo smo ga rasklopili, ali moram da uzem ove kutije ovde. Da. Samo što nije, veruj. Kad mi pane na glavu, znači crći ću da... Mama! Izvoj. Ćao, Kevica. Evo, pomogla sam. Sad će, to da. Moram da ih bacim, ne vredi. Ljudi, ja nemam snage za ovo, ostavit ću ga ovako. Stvarno mi pokida sve atome živaca. Znači, atome živaca, ne razumijem. Ja sam ovo pokidala jer sam budala. I onda ne mogu da izvučem. Vi razumete da ja ne mogu ovo. Ja ću morati polaketa cijelu kutiju udara, gled. Posle 100 godina ja sam uspala da zatvorim ovu kutiju. Ja ne znam šta je ovo bilo. A sad moram da uradim copy paste na istu jer imam dva. Da, čekaj da prođe auto. Koji auto? Pola, 2003. godište. Kako znaš sve? Proizvodio u Nemačku. On sve zna o automobilima, ja pojma nemam. Imam položeno... Audi A3, 2006. godište. Ja znam da vozim. Evo B8-ica, Passat, 2017. godište. Peđa, ne zanima me, ne interesuje me. Teo sam da idem sam, ali mi je nesigurno izbo parkiranja, sve tamo, pa gde ću da stanem. Tako da je pošao Peđa da mi pomogne u svemu, a i on obožava da vozi, znate da igra GTA 5 non stop, tako da je ovo za njega bačinka. Renault Clio 2000. godište. Kako možda znaš koje godište? Pa zato što znam generacije. Dačija nova, pogledaj kakav. U ovoj kutiji sam stavila sve kablove od monitora i svega. Ovdje mi je ovaj moj produžni kabel, tako da
taj deo smo isto završili. Sada se pakujem skroz i pola stvari mi u Beogradu, pola mi ovde, tako da će mi biti lakše. Gledajte ovo, gledajte ovde te koliko sva... Ne smijem od kompjutera. Pakovali smo ovde sve neke male majčice, velike, znate koliko majci imam? Sada su na red, ajde kompjuter skloni se malo. Sada su na red, ovo su ovde pantalone, pijamice, gluposti. Pijamice. Gledajte koliko imam tič majci, 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, alo! Plus imam i ovu kao pijamu, preslatka je znači. Ja sam bila u fazonu, spakovat ću se brzo. Gledajte ovo, jedna kesa, jedna je tamo druga kesa, ovo mi kesa treba, ove kutije mi trebaju. Evo je nagrada od Trova, da vam se pohvalim, ko ne zna za ovo. Evo ga, Šmigićka, 10.000 followera, to ću čuvati uvek. Svaki put kada vidim ovaj krst, znam da sam u Kragujevcu i da smo ušli. Evo nas tu, Đape! Stigli smo, stigli smo. Za 5 minuta stižemo kod Aleksandre, tako da... Morat ćemo da unosimo stvari, sve živo želi da pakuje. Ona ima milijardu stvari, a milijardu je već kod mene. Ja ne znam kako će to da sve da stane u kola. Ona je trebala kombi da iznajmi, a ne to. A dobro. A tu ih ostaje. Tako ću. Ne javlja se ona. Dobke! Aleksandra. Šta je bilo, evo? Pa ne znamo gde da stavimo, ništa ne javljaš se na telefon, ništa, baš te briga. Okej, okay, ja sve vreme stojim na vratima i gledam šta radite, ostavljam mi je telefon. Gledam, razmišljam gde da parkiram. I teško ti je da dođeš ovde da kažeš gde da parkiramo. Pa ne znam, razmišljam, evo me na ulazu, Novke, nemoj se ljutiš na mene. Pa i dalje si na ulazu, ne dolaziš. Evo, evo, obuvam se, obuvam se. Saj, kak idara desi? Nemoj da mi snimiš više. Pa šta neće, ne Švigo, ajde pomeri kosa, dobijem uši. Klempao si nešto da vas. Ljudi, ja sam pozvala drugaricu, komšinicu i Anđelu i sad one plaču. Peđu ne zanima. A pogodite koji uvek osjećajan. Ona mora da ide, tako da me zagrlim. Natalija, doći ću sad za slavu. E, da dođeš na slavu, da evo zovem te. Nemoj da mi kukaš, jesi čula? Ja sam malo prije plakala kuću pa sam došla. Ćao, svidimo se. E, ćao, vidimo se, ću te zovem, ajde. Hvala Bogu. Šali se, žao mi je, jer nju znam bukvalno od detinjstva. Kad se setim ove torbe iz Sarajeva, znači nije mi dobro. Moram sad da nosim sve vreme ovo. Šta ti čekaš, muškarac? Oh, evo ove kesetine. Sad je način pitanje da će ovde sve zapravo ostati. I ovde je puno, iza je gepek pun, znači ja ne znam da li sam ja normalna. Ovo je cijela moja soba u jednom gepeku. Ljudi, konačno smo sve prebacili, opet mi je malo... Teško, iskreno, ali ne znam, valjda će sve biti super. Evo, nema apsolutno ništa. Ja nam udvaram da se ovo dešava. Evo ja, bukvalno i meni kreću suze, bukvalno, ja ne mogu da veram. Dođi, Anđela. Anđela se rasplakala. Ljudi, ja razum kako se od izgleda, bo je levo go smiri već 20-ak minuta, znači baš mi ono... Upravo smo ljudi stigli, evo ga Novke to u dvorište, tu Novke to tati Peđa, sestra i Novke. Jesi srećna, Jeco? Da. Kad ja vidim ove stvari i kad moram da ih nosim tamo... Mi smo sve uspeli da donesemo na sprat, gledajte koliko tu stvari ima. Ovo će biti naporno veče za mene. Prvo moramo ovaj ceo kompjuter, mislim sve od kompjutera, da stavimo u ovu sobu ovde. Evo ga, napokon je sve gotovo, znači sve smo stavili. Doduše kablovi, samo probajte da me hejtite. Ne može bolje ovde ako stavimo neće kablovi da dohvate, znači napravit ćemo neku drugu priču, za sad nekako ovako. Jedino što nismo mogli da donesemo je moja stolica, jer pored onoliko stvari koje su bili ovde, nismo mogli. Tako da ću morati da uzmem od Novketa ovu njegovu plavu, verovatno znati iz videa. Sad se sve uklapa bukvalno, ali svakako ću otići po moju belu stolicu. Verujem da je ovo novi list za mene.